Ništa, brate, idem je malo da spam, malo i kasno da... A Čale rekao nešto, a? Ma nije rekao, nego i mene se spava, razumiješ? A odjednom si to rekao, nemoj da lažeš, brate. Ne lažem uopšte, ja ti kažem. Nešto, ne možeš odjednom tako, to ti je, brate, ko kad, i, ne možeš to uraditi. Ne, znači, odjednom si prekinuo razgovor, neko ti je rekao da prekineš razgovor. Nije, znaš ti koliko sam na kompjuter? Koliko? Ceo dan, nisam spavao. Ne znam, ljudi, odjednom prekide razgovor, Miki malo čuda. Nemoj tako, brate, ja sam ti dobar drug. A dobro, ti si najbolji. A, to čemu taj smeh? Aj, hvala na subscribe, Marko Ušić. Šta još, Mihajlo, ima nešto da mi kažeš zanimljivo? Šta ima novo kod tebe još? Ma ništa, brate, evo, snima se, sprima se, svaki dan monetizovao sam kanal, sad treba za dan i nešto, da mi izbaci koliko monetizacija. E, da te pitam nešto. Jel tvoj Čale mene voli, iskreno? Pa da. Me, a? Da, gospodine, da. Gospodine! Pa na slušalice. Gospodine, izvinite, za prank onaj. Znaš onaj prank kad sam te prankao? Prošle godine. A šta misli tvoj Čale o meni, iskreno? Ajde, pitaj ga. Ajde, pitaj sad. Kaže da si se dosta potrudio oko YouTube-a i da on manje inače prate, on me pita kako je Simi ovo na pareku. Uvek pričamo s njega na Meglu i tako. On mi je, on ti je zahvalan kad si mi giftao igrice, brate, i onako super, okej. Okay. Ajde, aj, zoveš Čale te, cara. Ma. Neće. Nije on, brate, neće, nije... Ima neki problem, pa neću da ga, da ga smaram da dolazi pred kameru. I to, mislim, imali smo ono što sam ti pričao i sad njegovo treba da prođe godinu dana. Da. Mora da prođe, jednostavno to je takva situacija, sad mora se sad navikneš. Kako je tako? Gospodine, izvinite! Reci mu pozdravio se Simi, youtuber, ajde. Ajde, brate, jebo se. Izašao je, izašao je, izašao je. Izašao je. Trenutno je u novom. Šta? A dole? Gde? U dnevnu sobu. Ti imaš... Mi... Čekaj, kako tebi kuće imaš dole dnevnu sobu? Ovo mi je dečja soba. Dobro. Tamo mi je kupatilo, spavača kombinovana, dnevna kuhinja, dve kuhinje, kupatilo, još jedno predsoblje, još jedno predsoblje i placi i garaže i šupa. To je to. A šta je kombinovana soba? A mi je tako inače zovemo, a to ti je isto kao dečija.